Dara Miloš, jesi ti okej, okay, pošto sam ja ispratio sve ovo što si radio, snimao si nešto u Svemiru. Dobro. Mislim, jesi stvarno snimao film u Svemiru, ovaj ruski, koji je film sniman u Svemiru, ili ste imitirali Svemir modernim tehnologijama? Skoro da jesam. Pa šta to znači? Pa oni su otišli u Svemir, malo su, nisu me sačekali, i onda sam ja morao da radim simulacije ostale. A kako izgleda simulacija Svemira? Pa ideš u avion koji se popne 9000 metara i onda počne pada. I on pada do 6000 metara i pada 23 sekunde. Ti 23 sekunde u avionu imaš bestežinsko stanje. Jeste sad mene, ne znaš zašto stvarno si to radio? Stvarno smo to radio. Tako smo snimali. Čekaj, ti si... ono, kamerman krene da leti ovako na opačke, noge ti krenu na ugore. I to traje 23 sekunde, pa šta vi snimite za 23 sekunde? Pa tako 10 puta, onda pauza za ručak, pa još 10 puta. Pa čekaj, ali to može, sad ovo nije, mislim, ja bi umro. Ne, ali ovo je sad dobar šlagor, ti si u stvari bio na granici svemira. Da. Južni vetar na granici. Kako je Mičko uleteo, brat? Znači, bio si na granici to gde počinje svemir. Pa nije, ne. To je neka sfera. Stratosfera je malo više, ali 9000 metara nije toliko visoko, ali opet zanimljivo je to što avion pada. Znaš, i što ti unutra imaš neke instruktore koji tako svaki dan, bukvalno svaki dan to rade, kojima je to više dosadno stoja, ako držiš se za neku šipku i sad ti lebriš i njegov zadatak je da te, ako si se nešto iskrivio, da ti noge gore, razumeš, da te on samo spusti dole na te strunjače, jer u trenutku kada avion krene na gore, tebe to zalepi dole na 2G, ti ako imaš 80 kila, imaš 160 kila, bukvalno ti skoro zalepi. Možda da se, mislim, možda slomiš vrat, ako si ostaneš gore negdje u avionu. Pa ti imao neke vežbe za to, neku fizičku pripremu za to, otko znam. Da, govorili smo, rekreativac. I koliko stvarno uradiš 10 puta, to pa kao pauza za ručak, ceo dan, jer ti ne bude muka, cvrti u glavi, nemam pojma. Da, kaže kao malo lakše s tim ručkom, kao danas, pripazite to, tako da smo, ali mi smo to relativno brzo snimili. Mislim, brzo se navikneš i to je bi to onda, ono, bude kao da si, ne znam, kao da si ispod vode, znaš, da ono, odguruješ se od zida do zida. Brate, kada ćemo to moći da vidimo? Ja se nadam u ovog proleća. U aprilu je u Moskvi premijera, a ja se nadam da će da bude u Srbiji odmah posle. Ah, to da gledamo obavezno.